Prestižno svetsko kulinarsko takmičenje IKA 2020 je najveće kulinarsko takmičenje koje okuplja preko 2000 šefova iz preko 59 zemalja sveta, a najavljuje i više od 28.000 posetilaca koji će moći da probaju više od 7.000 menija u različitim kulinarskim disciplinama. Deo tog takmičenja biće i juniorska kulinarska reprezentacija Srbije sastavljena od 9 članova. Nju čine vredni, ambiciozni, požrtvovani kuvari i mladi šefovi različitih ugostiteljskih objekata u Srbiji i učenici studenti gastronomije u Beogradu, Novom Sadu. I upravo oni su naši gosti, pa dobro jutro želim doktoru Nikoli Vuksanoviću, on je generalni sekretar Kulinarske federacije Srbije, i reprezentativcima Mi Vučković i Dušanu Grujiću. Hvala svima što ste došli u jutarnji program. Kažite nam, Nikola, kako izgledaju ove poslednje dve nedelje pred olimpijadu, kako izgledaju pripreme? Pa ja bih ovu priliku iskoristio pre svega se zahvalim sponzorima. Mi smo već, mogu da kažem, pobedili, jer pripreme jako dugo traju i mi smo u završnici priprema i u ove dve nedelje imamo još dve generalne proble i to je to. Bukvalno mi kad tamo odem, to će samo biti realizacija onog rada koji je iza nas i koji je bukvalno i najteži i najviše vremena, ali mi smo to već odavno sve prevazišli. Probili smo rokove, odnosno uspeli smo da stignemo da sve odradimo. Sad samo još ove dve probe, malo da se spakujemo i tamo da odemo da to realizujemo. I da pobedite. Tako mi smo već pobednici, a tamo ćemo samo otići to da potvrdimo. Da dokažete uspeh i ukus. A kažete mi kako izgleda samo takmičenje, kako izgleda kulinarska olimpijada? Pa ona traje 4 dana. Prvi dan ćemo imati jedan lep defile gde ćemo predstaviti našu zemlju sa zastavom, sa svim što je potrebno. A zatim onda 15. i 17. 2. imat ćemo ove takmičenje u dve kategorije. E sad ja bi ove dve kategorije prepustio našim takmičarima. Može, Mija, kaži nam koja je tvoja kategorija. Moja kategorija je prvi dan, to je meni od 3 ganga za 60 osoba. U boks ulazi 5 takmičara plus 1 koji pere suđe. Dobro. I sad, to je velika tajna, šta ćemo da pravimo? Aha, to ne smete da se zna ranije, ali vi već imate meni formirani. Da, imamo meni formirani, to uvežbavamo i nadamo se da će to biti super sve tamo. Kako su podeljeni poslovi, to se takođe unapred zna šta ko radi. Da, svako ima svoj posao. Postoji ograničenje vremensko, pretpostavljam, ne može ceo dan da se sprema. Da, 5 sati je ograničenje. Dobro, i na kraju, ko odlučuje o tome da li ste ispunili sve kriterijume za zlatnu ili možda srebrnu medalju? Sudije. To je... Neće se znati ko je tačno sudije, jer on će biti kao gost u restoranu, tako da svaki tanjer mora biti isti. Dobro, koja je tvoja kategorija, Dušan? Moja kategorija je Bife 100, koju radim sa još 4 kolega u kuhinji. Sastoji se od 6 različitih zalogaja, gde ćemo imati, naravno, od 12 komada od svakog zalogaja za sudije. U toj kategoriji se još nalazi glavno jelo, desert i finger food, odnosno manji zalogaj koje će raditi druge kolege. I koliko traje priprema svega toga? Priprema traje isto 5 sati. 5 sati? Da. Rekla je Mija da se ne zna u ovom trenutku ko je taj ključni član žirija, ali to pretpostavljam uvek jesu vrsni gastronomi, kuvari i tako dalje. Koliko je onda i značajno i samo učešće na olimpijadi, a eventualno i medalje? Pa, Svetska kulinarska asocijacija ima jednom godišnji ili više puta godišnji u različitim gradovima seminar gde se sudije koji su svojim radom u svojoj državi doprineli na obuku za sudiju. Tako da će tamo biti sudije iz različitih država. Više manje se zna ko će biti za jedan deo, drugi deo, ko će biti u restoranu. To su sudije koje imaju iskustva kako takmičenja, tako i svoje prakse koje su dugogodišnje gradili. Tako da će oni ocenjivati ove nas. Mi isto imamo kao kulinarska asocijacija bar 9 do 10 sudija koji su sa vaksom licencom i po tim znanjem mi pripremamo naše juniore tako da će oni biti upućeni u ta pravila jer nisu sakrivali. Transparentna su i znamo gde treba da se obrati pažnje, šta da se radi i druge neke cake, da kažemo, i fore koje moramo da iskoristimo da bi došli do što boljeg rezultata. Da. Mija, rekla si da ne sme da se otkriva šta ćete spremati, ali možeš bar da nam nagovestiš da li ćete prikazati nešto tradicionalne kuhinje, da li je to uslov da se prikažu i elementi tradicionalne kuhinje ili treba da bude egzotična, što komplikovanija, šta je zapravo motiv na osnovu koga ste birali meni? Pa, možemo reći da je to neka tradicionalna kuhinja, ali na neki moderniji način. I mi sad, jelo treba da bude jednostavno, ali lepo na izgled i na ukus.
jer to ide u restoran. Tako da uglavnom je restoranski tip jela. Dakle, više je kriterijuma koji određuju pobednika, jel da? Kao što postoje pravila i za ove dve kategorije, tako postoje unutar svake kategorije još detaljnija pravila. Upravo o čemu je Mija pričala jeste tri jela. Prvo jelo jeste bio uslov da bude riba i morski plodovi. I tu nastajemo i nećemo više otkrivati. A sva tri jela moraju biti prema savremenim nutritivnim standardima. Znači, energetska vrednost, proteini, ugljenih hidrati, znači sve se to unapred mora pri pravljanju menija, konkretnog jela, voditi računa, ali i ono što su propozicije takmičenja napisale. Tako da baš će biti savremena sva jela sa tradicionalnim nekim tehnikama, znači to mora da bude usklađeno, da se pokaže jedna i druga strana, što kažemo medalje, i savremeno i tradicionalno, a da se isprati nutritivni standard, znači energetska vrednost koja je danas veoma aktualna i popularna. Isto to ima i kod druge kategorije i sad će ovdje Dušan može slobodno da kaže koja tu vrste jela imamo, da tu ide hladni finger food, tople finger food, šta još ono imamo? Pored toga imamo jelo od Zečezina u kojem sad priprema druga polovina tima, rade na tome i još jedan desert koji će biti specijalitet stvarno za sve koji je naš poslastičar u timu dobro jako uvežbao i nadamo se da će sve proći onako kako smo planirali. Da. A odakle vam je najveća konkurencija? Kojih se reprezentacija bojite? Pa o tome iskreno nismo razmišljali. Gledamo samo da uradimo što bolji posao, da pokažemo šta smo spremili, pokažemo naš naporan rad koji smo... I da pobedite. Samo o tome razmišljate. Ja uvek povijem da se vratim na ta pravila i pravilama isto je definisano ko je kome konkurencija. To jest ne postoji jednom drugom konkurencija, postoji 100 bodova. I svi ulazimo i takmičimo se sami protiv sebe. Aha, dobro. 100 bodova za svako jelo, u ovom slučaju što je Mija pričala, imamo 3 jela, tamo imamo 5-6 i svako jelo ima svojih 100 bodova. I u odnosu na sva pravila koja se nalaze u propozicijama, umanjuje se ako nešto pođe po zlo što se kaže ili možda nije dobro utrenirano ili smo mi smislili da je ovako dobra, oni misle da je ovako. Tako da mi smo sami protiv sebe, što je najteži protivnik. Ali dobro su se snalazili kulinari do sada na takvim takmičenjima kad se bore sami protiv sebe jer su se vraćali sa velikih takmičenja sa značajnim priznanjima i medaljama. Jeste, upravo njih dvoje i još svih 9 koji su ceo tim Kulinarske federacije i juniora su svi takmičari, aktivni takmičari i svuda oni imaju iskustva u individualnoj kategoriji. Sad se prvi put susreću sa grupnim, odnosno timskim radom i to je također jedan izazov, ali kad vi vidite njih kako se oni druže pred svaku našu vežbu i pred svaku našu generalnu probu, a bit će ih još 2, mogu da ih najavim, već za vikend imamo generalnu probu u Vrdniku, a sledeća je u Subotici. Na taj način što obilazimo više mekih mesta, želimo da damo do znanje svima da radimo na tome da se popularizuje, iako je već jeste popularizovano. Da, jedno od najtraženijih i zanimanja su zapravo vaše. Ali s ove strane takmičarski deo, edukativni deo. Vi ovde imate takmičarsko-edukativni deo, znači nema onog dela komercijalnog, ali se vodi računa i od tome. Ovde je najviše edukacija i akcenat na profesionalizmu, na svim pravilima koje će biti tamo kontrolisani, da se oni što bolje uvežbaju. To je ništa drugo kao disciplina u trčanju na 100 metara koju vi trčite 2 godine napred za olimpijadu, tako i oni trče, to jest ne smeju da trče u kuhinji, ali za tih 5 sati moraju da pokažu sve što znaju. Najlepša hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa, želim vam puno sreće i sljedeći put kad se vidimo, da se vidimo i sa fotografijama i sa medaljama i sa nekim receptima. Hvala vam lepo.